Vladana Vitezović, avanserijskog pevača užičke grupe Tina, život je vodio na različite strane. Poslednju deceniju skrasio se u Banja Luci i privatno i poslovno, a naš slučajan susret u hotelu Amorika na Tari uverio nas je da u životu baš ništa nije slučajno. Kažu, šteta je što niste nastavili tako, šteta je ovo, šteta je ono. Mislim da je to baš trebalo da bude tako, jer da je trebalo bude drugačije, ono bi bilo drugačije, ali nije bilo tako, kažem, verovatno je to bilo do, pre svega do naše zrelosti, do tog nekog vremena. Melodičan glas tada 19-godišnjeg momka davao je pečat muzičkom stilu benda, jer prosto grupa Tina imala je neki poseban šmek. Pesme Vrati se, Idi i Loza slušaju se svuda i dan danas. Ono što mogu sigurno kažem da su pesme te koje je Srđan Milivojević pisao, da su u stvari one bile ključ u tome svemu, jer on je vrhunski autor i on je to dokazao na više polja što se tiče tog autorstva i mislim da je Tina u tom trenutku, ne mislim, kažem sigurno, izašla kroz pesme, pre svega među auditorijom. Sa druge strane, neobičan je bio sigurno i taj kvalitet interpretacije tih pesama, posebno u odnosu na to vreme. Užički vitez priznaje da nikada nije voleo publicitet i da je svih ovih godina, dok je bio izvan muzičke scene, radio na sebi. Imao sam stvarno dosta tih anegdota kroz život proteklih 15-20 godina oko tih pesama. Ne znam, nađemo se negde u nekom društvu gde sa radio stanice ide ta pesma i onda ja njih pitam, znate li ko ovo peva, i sad oni pogađaju, ne znam, kažu Kerber, kažu Osvajači, ono, a ja koji sam to pevao, sedim tu među njima, oni nemaju pojma. Tada golobradi momak, sada čovek, se jasno iskristalisano vizijom šta hoće i šta želi, krajem prošle godine odlučio je da se vrati muzici. Počeo je ponovo da vežba pevanje, opremio studio, kupio instrumente i krenuo. A onda je stigla korona. Ipak, novi album će ugledati svetlost dana. 3, odnosno 4 nove pesme su snimljene, to su potpuno nove pesme, ljudi ne znaju. Jedna je izašla kao objavljena na YouTube-u kao single, ali ona će se pojaviti na tom nekom albumu koji snimam u malo izmenjenijoj varijanti. U stvari bit će ista pesma, samo dorađena sa nekih tehničkih strana. Pevač raskošnog glasa Vladan Vitezović posle više od jedne decenije pauze vraća se na muzičku scenu i po svemu sudeći dobro će uzrmati muzičku industriju i show biznis. Na kraju našeg razgovora je obećao da će Užičanima prirediti koncert na Trgu Partizana, jer je to za njega poseban izazov. Najteže je pobediti na domaćem terenu. Živim!